Druga bitna tema koju sam htela da pomenem jeste situacija sa migrantima u Srbiji koja postaje goruća. Vi ste verovatno videli po ovim internetima dok ih ne zabrane, obzirom da je recimo već Twitter, dakle mreža, najavila da neće podržati takozvane političke kampanje na Twitteru, što sigurno neće škoditi SNS-u, koga ima u ogromnim količinama, niti Savezu za Srbiju, koga takođe ima u ogromnim količinama na nezavisnim televizijama, već će škoditi snagama sličnim naših koje su suverenističke i koje žele pre svega slobodu za ovu državu. Dakle, zatvaraju nas na svim poljima i preko tih mreža su počeli da zatvaraju i dovode narod u izbor između žutog i plavog globalističkog puta. Dakle, da li će ovce ući u tor na žuta ili na plava vrata, to je jedini izbor koji se nudi očigledno Srbima. Dakle, videli ste na tim mrežama dok još nisu ugašene kako u ulici Kralja Milana u Ideji jedan migrant pokušava da ukrade policajcu pištolj, pa tri policajca obigravaju oko njega, rvu se, a da je neko od nas, verovatno bi nas ispeglali već odavno. Uglavnom, oni onako ljubazno otimaju njemu taj pištolj i sprečavaju to što je mogao da uradi. A pištolj je verovatno uzeo da bi pucao, tako ne verujem za neku drugu potrebu da je uzeo. Ovo nije nikakav izolovan događaj, iako ga mediji uopšte nisu ispratili. Dakle, ovo je nešto što se dešava redovno, ne samo u Srbiji, već i u Evropi i svuda gde migranti dolaze. I o tome je skoro u emisiji vrlo lepo pričao i diplomirani politikolog Dragan Pilipović koji se bavi ovom temom i naveo je činjenicu, dakle, da je unazad 30 dana samo na srpskom jeziku izašlo 30 tekstova o raznim stvarima koje su migranti radili, znači samo na srpskom jeziku, možete misliti koliko je na ovim drugim jezicima bilo i tako da je jedan od, mislim, upad u stan, ajde, to je već redovna pojava. Kaže, sekirom je ženu jedan migrant ubio u centru Nemačke i onda kada su prolaznici taj video hteli da dele, onda su zabranili da se deli, navodno da se ne bi uznemiravala javnost. Dakle, javnost nije uznemirena tome što neko može da vam iseče glavu sekirom, već je uznemirena kada vi to vidite. Boli su se noževima u ulici Gavrila Principa u Beogradu. U Italiji su ubili dva policajca, u Bosni je čovek ubio migranta jer mu je ušao u kuću. Zatim naslov kaže migrant silovao ženu da bi proslavio dobijanje državljanstva i tako dalje. Dakle, imamo jednu haotičnu situaciju. Imamo i u Beogradu, a to je ono što ni mi Beograđani ne znamo. Dakle, naša članica, dakle i našeg pokreta i žena koja se bavi ovime par godina govori da u Sava Maloj više ne može da se živi. Dakle, da oni posle 9 sati ne izlaze napolje, da je jedna njena komšinica dobila dve ruke prelomljene kada je otišla u prodavnicu nešto da kupi, da su jurili ćerku njene komšinice i tako dalje, da su se obraćali famoznim nadležnim organima od opštine preko svih nekih državnih institucija i da nisu dobili čak ni odgovor. Dakle, naša država, obzirom da ima neke dilove verovatno sa Sorošem i ostalima, pošto se viđaju na mesečnom nivou, neće da reaguje, neće da zaštiti svoje građane i mi smo prosto na milost i nemilost prepušteni jednoj vojsci džihada, na nikakvim izbeglicama jadnim sa porodicama, jer te porodice nemate gde da vidite. Dakle, ono što se vidi u Beogradu, a i u većini drugih gradova, jesu ljudi od 20 do 40 godina, zdravi kod ren, dakle, koji su vojno sposobni i verovatno iz tih ratnih prilika imaju i neka vojna iskustva. Dakle, šta bi se tu desilo kada bi im se doneo kamion oružja, to možemo samo da slutimo. Mi, a naše te bezbednosne službe i policija, ne znam stvarno šta rade. Dakle, oni su tu da zataškavaju te neke njihove stvari kada oni urade nešto od ovoga što sam navela. Sad to nije nikakva novina, dakle, o tome se priča od 2015. u Srbiji. Retki ljudi, recimo Srđan Nogo, poslanik je o tome govorio, postavljao je neka pitanja ovim našim nesrećnim vlastima na koje je opet dobio neke odgovore kojima se ne može preterano verovati, kao što je recimo odgovor Brnabićke na to da li je potpisala Dublinski sporazum, gde je ona rekla decidno da to nije potpisala, jer to mogu potpisati zemlje Evropske unije samo. Međutim, pored zemalja Evropske unije potpisale su i Švajcarska, Norveška, Linhešta i Island. Dakle, ne mogu samo zemlje Evropske unije. Po tom sporazumu o čemu se tu radi? Dakle, tu se u principu vraćaju azilanti, migranti ili već kako ih zovemo u zemlje gde su prvi put prijavljeni. Mi znamo da
ova ruta koja ide, gde migranti dolaze do naše zemlje, ide preko Grčke i Makedonije i da ni Grci ni Makedonci nisu ažurni u njihovom zabeležavanju, odnosno registrovanju. Prvo gde se registruju, gde ostave otisak prsta i ostale podatke koje je nemoguće proveriti, jeste država Srbija. Dakle, da se ovaj sporazum sprovodi, govori i odluka Evropskog suda pravde, koja je uvažila žalbu nekih izbeglica koje je Slovenija i Austrija vratila u Hrvatsku. I dakle, žalba je usvojena u korist Slovenije i Austrije. Oni su prvi put u Hrvatskoj valjda stali na tlo te nesrećne Evropske unije i vraćeni su i po Evropskom sudu pravde, to je sasvim okej. Okay. Iako je Brnabićka ničim izazvana i ničim koja je premijer ove zemlje ničim izazvana i niko je živ nije glasao, tvrdila da ona to nije potpisala. Da li se zapravo takvoj osobi može verovati ako znamo da su mediji pisali da ona ima i hrvatsko državljanstvo, dakle, da je ona Hrvatica i da veliki deo njene imovine je u Republici Hrvatskoj. Dakle, da li ona kao takva može da bude sklona da neke stvari koje bi vrlo Hrvatskoj godila, a to je da mi to potpišemo, da to uradi mimo nekog našeg znanja, to je pitanje koje eto i Srđan Nogo postavljao kao poslanik. A to pitanje je jako bitno za nas, dakle nije to stvar neka da se mi sad jurimo Brnabićku zato što nam se ne sviđa. Jako je bitno jer je kroz Srbiju do sada prošlo prema nekim podacima 1.200.000, naravno redovno vakcinisanih migranata, to nemate da brinete. Dakle, 1.200.000 migranata je negde pošlo. Da li će u jednom trenutku, po osnovu svega ovoga, ti migranti biti vraćeni u Srbiju i zadržani u čepu zvanim Srbije, jer vi prema tim njihovim konvencijama o ljudskim pravima i čudima nemate pravo da ih vratite u države u kojima se vodi rat ili u kojima je njihova bezbednost ugrožena, a to su te države iz kojih oni dolaze. Dakle, da li je ta Brnabićka takva kakva je, dakle, sa sve hrvatskim državljanstvom, iskrena u ovome kad kaže da ona nije potpisala Dublin? Iako je iskrena, ako to nije istina, zašto je Zoran Đorđević bio u Marakešu? Dakle, i potpisao ili već je klimnuo glavom na taj Marakeški sporazum? A samo ću podsjetiti, dakle, to se sve odvijalo u organizaciju Ujedinjenih nacija, dakle, to je vajne ustanove za čuvanje ljudskih prava i oni su taj njihov skup gde je bilo negde 150-160 država nazvali podrškom migracijama jer za Boga migracije podmlađuju radnu snagu i onda vi vidite da je ova vlada apsolutno na tom fonu čim o toj radnoj snazi govori predsednik Vučić. Ali ne samo o tome, već i o podizanju nataliteta. Dakle, migranti po njemu ovde će podmladiti radnu snagu i podići će natalitet. Ne znam sad na koji način, ali dobro, možemo tu da imamo neke pretpostavke. Takođe, u tom Marakeškom sporazumu se kaže da, naravno, igranje na emocije. Dakle, uređenim migracijama će biti spašeni životi. To vam je ta tralala priča kao i sa obaveznom vakcinacijom. Biće spašeni životi, ovde će biti spašeni životi. Za sve što hoće da vam nametnu protivno vašoj volji i protivno interesima vaše države i ustava, oni će vam reći da zbog toga ćete vi spasiti živote, a ako ne želite da prihvatite, vi ćete ubiti živote i na toj jednoj emociji široke narodne mase koje su neinformisane o svemu ovome gutaju ovu priču i onda mi koji imamo neke argumente bivamo narodni neprijatelji, homofobi, rasisti, islamofobi, antivakcinaši i ostale stvari. Dakle, šta taj pakt u Marakešu gde je prisustvovao Zoran Đorđević, samo on ljudsko pravo, da su neometane migracije ljudsko pravo. Dakle, sada kada god ne možete nešto da progurate jer se narod buni, onda vi kažete da je to ljudsko jer ugrožavate ljudska prava. Dakle, da vam ne navodim primere koliko ih je na koje smo mi naseli i ko je sve zadobio ljudska prava na ovaj način. Tu se govori o isključivo pozitivnom izveštavanju o migrantima. To je razlog zbog čega nema ovoga u medijima, zbog čega ne možete da čujete ništa da su oni uradili, već su prema našim medijima to sve doktori, advokati, nuklearni fizičari iz Pakistana i ostali sa simpatičnom dečicom koja igraju fudbal, koja su budući slikari i tako dalje. Dakle, vi po ovom, dakle, sporazumu morate samo pozitivno o tome da pričate, a da li je neko nekog silovao ili mu je upalio kuću, to su već stvari koje nisu, znate, politički korektni i koje nećete moći da kažete ili ćete moći da kažete uz pretnju, sankcijom, krivičnom ili nekom drugom i tako dalje.
Samo da podsjetim da su ovaj sporazum odbile sad, dakle SAD je odbio, kažu strahuju za suverenitet, sreća naša da mi nikad ne strahujemo za naš suverenitet. Poljska, Mađarska, Slovačka, Češka, Austrija, Italija, Švajcarska, Bugarska, Slovenija, u Belgiji je pala vlada. Dakle, da li su svi ovi ljudi ludi što to smatraju opasnošću po svoj suverenitet i bezbednost, ili smo mi ludi, ja više ne znam, to znači ili je ili su oni ili smo mi. Pored Marakeškog sporazuma, Srbija je promenila zakon o azilu pre jedno godinu i po dana, pa se pitamo da li je to sve zbog toga što nije potpisan Dublinski sporazum i što mi se nismo obavezili da vratimo migrante, iako je skoro austrijski ministar unutrašnjih poslova bivši rekao da je on dogovorio to sa Srbijom. Dakle, ili laže austrijski ministar, ili lažu neki naši. Ja se kladim ipak na ove druge, znajući, imajući iskustvo sa njima i tako dalje. Dakle, manje više, to bi bila priča o migrantima. Jedna vrlo otvorena priča. Mislim, ajde sad da vidimo samo o okruženju. Dakle, Mađarska je mrtva radna na referendumu odlučila da ne želi migrante. Dakle, ovde u ovoj zemlji niko ne pita ovaj narod šta želi. Druga stvar, stavili su žicu na granici. Dakle, da li možete da zamislite da mi na našim poroznim granicama stavimo žicu? To je sasvim legitimna stvar za Mađare i za Orbana. Dakle, granica i postoji da bi se branila. Druga stvar, uveli su patrole, dakle patroliranje građana gde policija i vojska ne mogu da stignu. Dakle, oni se vrlo, vrlo mudro štite od ovoga. Tako je bilo i sa Italijom dok nisu ovo Salvinija sada sklonili sa mesta. Međutim, vratit će se on uskoro pa će biti opet. Čak i miroljubiva Danska, dakle gde su ljudska prava na zavidnom nivou, je podigla, odnosno uvela ili pooštrila granicu sa Švedskom. Zato što je samo u Kopenhagenu ove godine bilo 17 eksplozija. Šta se dešava u Bosni i Hercegovini? Isto katastrofalna situacija. Skoro smo imali onaj i objavili snimak gde je jedan od zdravstvenih zvaničnika rekao da se u nekom migrantskom centru pojavila i tuberkuloza i hepatitis i sida. I to ne čujem samo, dakle, od njih čujem i da se ovde u nekim ustanovama isto to sve dijagnostikuje. Pa se pitam gde je ta briga za javno zdravlje, pošto naša deca ne vakcinuju obdanište i škole, a dece prema govorenju Ane Brnabić ide u škole, pa mislim, gde su ti vakcinalni kartoni ljudima koji nemaju ni jedan dokument? I da li su vakcinisani svim vakcinama? Evo, to ćemo baš da pitamo Batut. Uskoro ćemo napisati, pa ćemo vam reći ovo.